Ovo ukazuje na jednu opasnu pojavu, a to je da čovjek dođe i da pokušava da prevari šerijat i ono što je Allah objavio. Na ovaj ili onaj način. Imaš propis jasan i onda ti tražiš tako, nekakve puteve da zaobiđeš propis ili da ga izvrneš, njegovo značenje u osnovi. I dođeš mufti i postavljaš mu pitanje i kažeš mu kod mene je tako i tako i ti to upakuješ njemu. I on osnovu toga što si kazao, odgovoriti. Niste skinuo odgovornost sa sebe. Iako u osnovi muftija kada da nekome fetvu koja je adekvatan da daje fetve i da nekome fetvu koja nije van razumna, to ne može znati, njegov nivo to ne može poznavati, on je skinuo odgovornost sa sebe, grijehe na muftija koja je govorio bez znanja. Međutim, ako ti dođeš i pitaš nekoga za koga znaš da će ti dati takvu fetvu, da će ti olakšati, da će ti kroz prste progledati, a to nije njegovo vlastištvo da on kroz prste progleda, ili će govoriti bez znanja, ili ćeš mu ti svojim upakovanim pitanjem navesti ga da on tebi odgovori, onda nisi skinuo odgovornost sa sebe. U grijehu si zajedno sa njim i neće se umanjiti grije zbog njega, niti njemu grije zbog tebe. Trebaš kazati kakvo je stanje, šta je, daj mi fetvu. Kako je Kjab ibn Malik uradio kada je došao, kada je zakasnio na bitku na Tebuku? Šta je rekao? Allahu poslanič kaže, vallahi, nikad nisam bio spremniji da izađem, nikad nisam imao bolju jahalicu, nikad nisam imao više vremena, nikad nisam bio slobodniji do ovoga momenta. Ali nisam izašao. Kaže, ti si rekao istinu. Hajde, kaže, ustani Kjab, kaže, dok Allah ne presudi među nama. Pa je uzvišen Allah objavio ovaj ajet koji će se učiti do sudnjeg dana, koji spominje trojicu koji su zakasnili Kjaba i još njegovu dvojicu prijatelja. Koji su izostali za bitke na Tebuku. Ali bio iskren. Pa je uzvišen Allah objavio njemu teobu. I odnosno objavio oprost njega, tebareke od ta'ala Kjabu. Pa čovjek treba, znači, kazati kako je, a ne govoriti, znači, suprotno onome što jeste, pa da na takav način, znači, navede nekoga da mu da pogrešnu, fetvu.